U ovom gradu za mene teško je. Kažu mi dolaziš iz provincije. Zbog toga me sve kaže se. Neće cura svaka, neće zadoš jaka, pored ovih lepih prigradskih momaka. Kupi svoje stvari, još si dobro prošao, bolje da se vratiš, odakle si došao. Slavija, pamukom spomeni, bez drugara i para ljubavi, to nemko vidani. Zabolit ću režiju. Imamo ovaj snimak negde valjde i kad ste to pevali parče, kako je to bilo 2000-te. Jel imamo taj samo da vidimo koliko se šta promenilo od 2000-te godine? Da, da vidim. Da. 20 kila čaj više. Ljudi, ali Nina, minimalna razlika, Jay. Ma, koji kilogram je? Ja vas kažem, evo, draga publiko, kaže, ona je ista, kažem, kakav sam ja malan. Dobra, sam stari, ali probušit ću kašiku. Da se vratiš u ovu fit formu. Stvarno je. Toliko da skim. Baš da si dobro osjećaš, što je najbitnije, ostalo manje više, nije ni važno. Da. Ja sam dobila koji kilogram, ali ovo, dobro. Dobro. Ti mi ova kum otkaza već. Ali kaže Mirka, Mina, sad izgledaš bar kao da jedeš, a tad kao da nisi jela ovo. Pa dobro, malo i popres je. Popres je? Pa da. Šta popres je tapčan? Ne, šta tačno spoprosio? Ma, bre, uvek je bila slatka i preslatka. A šta presije je novo? Pa ne, namerno te provociram, namerno. Ali čekaj, isto bila popresije? Pa nije baš bilo. Ne, baš tako. Sad se malo to namet. Dobro, dobro, dobro. Pa dobro, morala sam, pa vidiš, tamo sam bila kao iz Biafre. Da, da, pa dobro, sad je to sve povoljno, lepo. Da, da. Pa ne, ozbiljno, imamo dela raznih, sad je to baš, to je sad baš super. A evo sam... Ja imam model onako baš prirodni. Prirodni model? Da, da. Evo prirodni model, ja sam. Bravo, bravo. Evo i Mirke, i ja imam prirodni model. Ja sam prirodni model. Pre 20 godina, vidi. Da, nema šta, ne, stvarno već. Samo sam ja nervan, vidi. Evo, Jay, i ja te pratim, evo ja ću još malo. Ko je isto, gde isto ću?